I čao ljudi, dobrodošli u novi video na našem kanalu. Danas sam tu sa Ala, ja i... Mihajlo Cvetković. Ali samo snimamo na njegovom kompjuteru i na njegovom laptopu. Tako da igramo Warcraft, jednu jako staru igricu. Možda će se vama svidjeti, ne znam. Ko zna, svaka čast. Mi smo jedine budale koje snimamo ovo na YouTube-u, tako da možemo da krenemo. Mihajlo, ajde, startuj game. Da. Što šalješ te poruke? U zadnjem trenutku. Ti si crveni, znači ja mislim da si ti ovdje. Pa ne mora da znači. Evo vidiš, ja sam dole. O, ja sam isto dole. Jesi dole? Znači, povezali smo se ljudi, zajedno igramo i nadam se da ćemo da odiramo neprijatelja, da neće biti nikakvog problema. Mogu samo da se nadam, sigurno nećemo uspjeti. Create my systems. Inače, ne mogu da pričam kako se sad igra ova igrica, zato što moram da se koncentrišem, zato što sam se povezao sa mojim drugom. Kao što ste primetili, danas je Aleksa počeo da radi intro, znači danas je on rekao kao dobrodošli i to sve. Zato što je mikrofon kod mene. Da, zato što je on meni sad gost i sad smo se ja i on povezali kao. Gdje mi je? Dobro, evo. Tako da izvinite ako malo ćutimo, ali eto moramo da se koncentrišemo na igru i sve to. Da bi što bolje igrali. Da vidim kako Mihajlo napreduje. Pa možda gledaš odmah na mom ekranu, ne moraš da... Aha. Paladin. Paladin. Napravi mi farmu tu. Dobro, samo Aleksa, nemoj mnogo se nerviraš i... Ne, ja ću vodneći. Slušaj, nemoj mnogo da gledaš u moj monitor zato što... Zato što će neprijatelj da mi dođe jedan put i samo da me pocepa. Ne, zato što... Pa da, zato što nećemo... Ja ću Blood Mage, a ti ćeš Paladina. Ja ću Paladina kao i uvek, znači ja uvek kupujem Paladina. To je moja navika. Da, Blood Mage je bolji. Jeste? Bolji, ti misliš? Jeste. Ma jeste! Pa nije, zato po meni... Jeste, Blood Mage, znaš zašto? Pazi, ima onu moć. A dobro, ali zato možeš drugog da ga napraviš. Zato što ti on na početku i ne treba. Znači, ja upgradeuješ kuću negde na sred ove battle kao rata i onda uz borbe. Ako hoćete precizno. Šta praviš? Ajde Aleksa, nešto kaže ako ti imaš nešto kažeš da ne... Šta ja imam da kažem, sad ćemo da ih oderemo i to je to. U prošli put smo pokušali da snimimo... Slušaj Aleksa, nemoj biti siguran, možda i nećemo uspjeti. Prošli put smo pokušali da snimimo, mislim malo pre. Da bi ljudi mogli mene da čuju. Dobro. Ko bude ova? Pa šta da ti radim, nemoj da saginješ glavom. Znači, ljudi, prošli put malo pre smo pokušali da snimimo. I ovako, dobro smo počeli. I sad, evo, Mihajlo će vam pokaže na njegovom ekranu i ću ja da igram. Ovdje je bilo, znači ovdje je neprijatelj napao. Ja sam dolazio odavde, Mihajlo je odavde. Gledajte samo na mapi. I kako sam, ja sam krenuo na njega, Mihajlo je počeo da ga bije, mene su napali ovi ovdje, ja sam morao da se povučem i napao sam odmah bazu. Ovo je moja baza, ali to je bila pred neprijateljama. Tako da, Da, sad te ljudi ništa nisu razumeli, zato što... Ne veze, meni napravili Blood Mage. Mnogo malo ljudi zna šta je Warcraft, mislim, koja je tu uopšte igrica, zato što je mnogo stara. Shvatio sam to, Mihajlo. Ja sam zaboravio. Ja napadam već. Moram ja da se koncentrišem. Da. Što da kažem ljudi, nadam se da ćemo ga, Pogledaj Aleks! Ovoga puta Pogledaj mene. Šta da gledam tebe, evo pogledat ćete i vidim da si... Da sam ih napao. Ništa nisi napravio. Aha! Pa kažem, imaš 2 farme. Ne, pravim još. Aha, pa da. Pogledaj ti dobro. Okej. Dobro, ti imaš... A pogledaj moju vojsku.
Ajde baš da im tvoju vojsku. Uf. Mnogo jaka tvoja vojska je. Let me face the Jesi klik, prati ovo. strike. Biće, razbite ga, bić. Bić. Justice will be served. Ajde, ne ti se ovo više napravi. Daj da napadnemo ovaj. Mihajlo. Napadni, hajde. Ua, sam te prevarešao. Ja mislim da će to biti dobro. Ne može paladin da mi prođe, da mi uzme ovu moć. Pazi sad ovako. Ne znam da li me dobro čujete, ljudi, zato što sam malo udaljen od mikrofona. Ako dalek se mikrofon i onda je malo dalje, onako ne možete da dobro me čujete. Jao Samo se bre! nadam da me dobro čujete. Jao, zaboravio, ovo je Blood Mage. At your call. Ti zaboravio za to. A znaš što sam uradio? Šta si? Uzeo ovo i klona ovo. Ljudi, samo da vam kažem nešto, znači ovo je paladin. On ima moć da leči, znači to je ova moć, samo što ja sad ne mogu da uzmem jer ne mogu da, mislim... Nije mu paladin na levelu 2, meni je sad Da. Blood Mage na levelu 2. On ima moć da leči. E sad kod Blood Mage-a, evo kod moga druga, Alekse, on ima ovdje moć da baci vatru. I on je mislio da je Blood Mage u stvari paladin. I on je u stvari Navikao sam, igram ja stalno sa paladinom, a ne igram toliko sa Blood Mage. Blood Mage, što si? Pa zato što je najbolji heroj. Najbolji? Pa ne znam. A izleči mi jednog ovog. Aj molim. Jeste sad baš da dolazim kod tebe. Pa brate, šta ti daleko? Aj samo mi izleči ovog jednog, molim te. Dobro, dolazi cijela vojska. Mi se ovo pravi, jer mi se ovo pravi. Ovdje je Rock Golem, moram... Rock Golem. Zaboravio sam na farme, ljudi, znači najviše morate da se koncentrišete u igrici. Stalno farme, morate da proveravate, da vidite da li vam je dovoljno hrane. Samo da im, mi je... pa ja nemam tu moć da lečim, tek sam sad provalio da nemam moć da lečim. Super, uzo Nisam si. uzeo. Let me face the peril. To je radi. Nekog da Ne, napadnem. ne sme ovaj rudnik. Evo ga, vidiš da napada neprijatelj. Aha, slabu vojsku. ne Vidiš da znam napravi... Šta, nemam slabu. Ne, nego neprijatelj, kažem. A što ovaj stalno dolazi ovdje? Nisam stavio da ide kod paladina. Stani, nemoj. Nemoj da ga napadaš. Neću da ga napadam, hoću da napadam. O, šta ovaj? Da levelujem. Šalje na mene. Ne šalje. Ne, nego, ja, Aleksa, idiote. Nisam uzeo sa Blood Mage-om. Nešto, ono onda kada sam ubio neka golema. Ono onde. Koga ti tu napadaš? Napadam ovaj da levelujem heroja. Što mi... It Aha, shall dobro. be done. Ja nemam uopšte slabu vojsku. 3-4 sad. I am Ovo mislim na pola. Znači ovako. Pojde, ubi ga! Paladine, ubi ga! defending your name. Ubijam ih polako. Yes. A te pogledaj ti malo mene. Ajde da te pogledam, baš Aleksa. Brate. A ne, malo dole, idi malo još malo dole. It shall be A, to. Kuća. A što Kuća. odmah na početku? Pa nije brate, ja sam uradio sve stvari, ne mogu više ništa da napravim. Okej, onda ću ja da radim drugo. Evo još 10! Aha, dobro, evo imam dovoljno. What would you ask of me? Što ovaj... Aha, dobro. Yes, my lord. Zašto sam se zbunio, ljudi, izvinite. Nemam dovoljno. Let me face the peril. Pa... Oni su već preuzeli rudnik, Aleksa, vidi. Preuzeli su rudnik. Pa brate, šta čekaš? Ja ću To da ovako čekam, da uzmem. da ih napadnem. Ja ću sad da ih napadnem. Eto, gotovo. Na vezi, seći ću ja ovaj deo. Gotovo je. Gotovi su. Napadaj i ti. Pa ti si ih napao, pa... Jesi ti glupan. Pa sad će on cijelu vojsku da pošalje. Vidi koga mi je poslao. Nisam ja lud da napadam ovdje sa tobom. Poslije će on da nanese ovdje cijelu vojsku da te napadne. I sad se ti kao povlačiš i onda će on da... Neće, zato što sam uništio. Jo, kakav sam zloća. Kakvi si zloće, da. Ne, ja sam i radnika poslao. Koji... A da, pa brate, ne.
I tako, pošto im stalno tako vidiš po jedan dolaze, samo im tako ruši vojsku polako. Pošto Evo ga opet pravi, pa brate, da li si ti realan li? Ne, samo je dovoljno jedan do... Napada opet, evo opet pravi. Moram ja, čekaj, daj mi onaj rad. Gotovo, ovdje. Sad će da dođe vojščica. I ti si poslao jednog radnika. Strike with great vengeance. Što sam ja poslao jednog radnika? A ne, ja sam, ja mišljam da sam ja. Aleksa, dolazi brzo ovdje, znači na ovo mjesto ovdje, gledaj Aleksa, imamo priliku, Ne, nemamo priliku. imamo najveću priliku, kad ti kažem dolazi vam. Ne napadaj. Slušaj mene šta ti ja Vrati kažem. se, neću da napadam. Brate, neću ni da igram. Vrati vojsku. Dobro, okej, šta ti je? Done. Vrati vojsku, ne napadaj, brate. Sad, Ne napadaj, ja sam samo napao ovo da bi uzeo ovaj rudnik. gdje mi ide ovaj... No pomeri se odatle, molim te, pomeri sve tvoje ove mušketari, kako vezu. Što? Da bi napravio tu ovaj rudnik. Gdje mi paladin ovaj mi se samo gubi ovaj paladin? Čovječe, kako mi se tako samo rastavi vojska? Evo napada tvog paladina, brate, pa gledaj. Pa kad stalno kasni. Dobro, ajde imamo jaku vojsku ovdje kad se spojimo zajedno. Malo smo se sad zneznuli zato što Aleksa nije teo da napadne. Pošto on... Neću da napadam, brate, jednostavno ne. Meni se kuća već odavno upgradeovala. Pa i I ja meni. ne pravim ovog heroja. Koji Evo sam i ja ću, brate. Zaboravnik. Evo, meni treba farme, super. A ti nisi oslobodio ovaj rudnik ovdje. Ne diraj ga, meni je tu. Ne, nego ovaj ovdje, ovaj dole ovaj. Ne, neću ni da ga We oslobađam. will face the Okej, znači ja ću. Slobodno. not afraid. Okej, Aleksa. It shall be Okej. done. Dobro, što Sve je na na meni i tebi. Kako ja i ti igramo, tako ćemo A i ne, završiti. brate, ovaj samo napada sa jednim. Ja sam zaboravio da napravim ovo. Nešto najglavnije što treba se Off I go then. napravi. Znači to još na početku treba se napravi. Ovaj napada samo sa jednim ovim. Ja sad radim i ovaj. For honor. Nije mi još cijela vojska A došla. meni napao samo sa ova dva. I 3, 4. Strike with great Evo ga ide. Ja mislim da neću dobro proći. Koliko ja mislim. A ja ne mogu da dolazim, zato što si predaleko. Evo ga, to, umri, yes. Umro je jedan. Idemo. justice will be served. Idemo drugi. Jednog sa drva ću da uzmem. Evo ga. Znači, to smo oslobodili, što smo oslobodili i sad ćemo ovdje da napravimo jednu, ne znam da li je vrijeme. A dobro, napada me sa jednim, brate, koliko sam ti sad uspio? Oh my god. U stvari, da li da napravim palat? palat? Oho! Da. Ti mi kažeš. To work. Ja ti kažem, majke mi. Nisi uzeo ovo. Šta? Pa pocepao si nekog i nisi uzeo ovo. Nisam, dobro, da. What is it? Evo ga ovaj, ti ćeš da mi praviš ovo. Righto. To. Jel ovaj napravio ovdje? Jes. Hoće li ovaj više da napravi? Slede ptice. Ne. Evo ga, brzo se to završilo. Izvinite zbog ovoga. A Mihajlo, ne ti glup. Nije. Ja imam jači net od tvog. Zato što Aleksa trenutno igra na ovom laptopu. Pa ima malo slabiji net, ali ne brinite se. To će sve da se Ljudi, sad ako ne pobedimo ovu. Da, ako sad ne uspemo da pobedimo, nego... A vidim sad šta mi radi, znači vidim ga u duši šta mi radi, hoće da mi oslabi vojsku. Dobro, Aleksa. U duši ga vidim šta radi. Evo ovca. Blood Mage, ajde ubi mi ovu ovcu, majke ti. Znači, ako ne uspemo, ovo će ipak da izađe na YouTube. Uspeli ili ne uspeli, ovo izlazi na YouTube. Nema svrhe više, brate, da ponavljamo stalno. Znate vi koliko smo puta igrali Warcraft zato što smo zbog ovog tupana Alekse izgubili i onda sad moramo stalno ponovo da snimamo. Nije ponovno, nego zato što sada- se nije sačuvalo moj zvuk. Da, nije. Aleks je snimao zvuk pa mu se nije sačuvalo i onda smo morali sve ispočetka. I zašto si ti stavio tu vojsku, majke ti? Da mi čuva ovo.
Pa brate, bolje stavi gore kod mene. Da ga napadnemo, da. O, meni uporno šalje. E, pa da, neka ti šalje vojsku, on će tako da gubi vojsku. More work. A što mu ovi meni? Evo mu ga heroji, sad ću da mu napadem. Idi sad gore, idi gore, vidi kod njegove baze. Pa ja sam napao već. Povlači se! Ne, ja se ne povlačim. Povlači se! Ne, ja se ne povlačim, ja idem. Brate! Ajde, Blood Mage! Ne sve što radi. Gledaj sad šta radi. Ide sve. Paladina mi leči! Krčić Leči mi Paladina! Da ti lečim paladin. Brže! Izlečio sam ti paladina. Nadam se da to vredi. Ovdje Blood Mage. Ubi ga. Nemoj da koristiš tu njegovu moć. Ne sad da mu napadneš, nemoj da si mu napao. Nemoj selo da mu napadneš. Pusti ga nek se malo Pa regeneriše. to sam sad ja teo da kažem. Povlači se ovdje kod ove tvoje kuće. Ja nemam bazu. Mislim, ja nemam ništa. Jel ovaj napravi ovo? Ovo je još... Evo sad će, dobro. Super, znači ovo ide polako. Dobro, super. Ide sve. Sve laganice ide. Brate, jel ti shvataš da je on mene napao? Ali evo, gotovo je to. On će sad crkati. Pa brate, pomeri vojsku, nego da prođemo tvoje. Pa ja nemam vojsku. Moji će da crknu, brate, miri. Ja imam samo Paladina. Aj, leči mi Paladina. Pogledaj koliko malo vojski ima. Molim te, leči mi Paladina. Molim te, ali molim te. Koga ja tebi treba da izlečim? Ne treba meni ništa da izlečiš. Zato što meni je već sve pobijeno, Aleksa. Dok ti stigneš... Drži, daj da ti izlečim ovog. Eto, izlečim Da sam ti ti ovog. izlečim ja. Paladina ja vresi. Šta sam ja? Let me face the metal. Znači, toliko smo oslabili vojsku da ja mislim da nema šanse We is a pobediti. lumberjack. A ja ovdje zovem lumberjack, sad ću ti pokažem. I hoćemo da ga napademo? Ne. Pa pogledaj kako malo ima Pa vojske. upravo si malo pre rekao da nećeš. Neću. Zašto ne? Ajde, zašto ne? Neću. Sad imamo priliku. Ajde. Neću da ga napadam. Zašto? Neću. Da bi izgubili posle, jel zato neću da ga napadamo? Neću, hoću da bude zanimljiviji klip, brate. Pa dobro, ali mi već snimamo 17 minuta. Neće biti zanimljivo ako bude trajalo sat vremena. Ajde, dobro, ja ga napadam ti kako hoćeš. Nemoj. Da, hoću. Da ga oslabimo skroz pa da mu ostavimo tek nekoliko radnika. Zato što... Čekaj da ga upišem, pomeri tvoje... Dobro, evo. Ako ga sad ne razvalimo onda... Pa ja nemam ništa. Pogledaj, oni nemaju skoro ništa, bukvalno. Ali bukvalno. Ajde, brate, polomi im to malo što imaju. Ajmo ovako. Zato što će... Pa što si na moj bacio? Pa nisam na tvog, vidiš da je stavio tu radnike. Ja sam pre vremena vidio. I srušio sam ovu... Si ti neki vidovnjak. Ja ću da... A ne, ja sam bacio da bi srušio ova 4. Bacio sam na ništa. Kako je pametan ovaj kompjuter. Sve mi je na lovu. Sve mi je na lovu. O, ne, evo. Pa viš da smo ih polomili. A brate, pogledaj koliko radnika ima s njima, može brate da nas uništi. Ne. Normalno. Pogledaj koliko malo šalim se. Imali su dosta radnika, ali mi smo se ipak izvukli. Ljudi, uspeli smo nešto. Pa ima vojsku, pogledaj sa strane. Ima vojsku. Evo sad smo je ubili, upravo. Okej. Ljudi me sigurno slabo čuju. Ne znam sad trenutno dok snimam, ali sigurno me slabo čuju. Ajde Blood Mage, ovako ću da uradim sa Blood Mageom, da mi samo ovo... Ne! Oj, majmune, šta ti radiš? Pa ne oslabljavam tebe sve. Oslabljavaš mene, upravo si bacio na cijelu moju vojsku. Pa je... Pa ne oslabljava. Pa ne oslabljavam. Se ovo upgradeovalo. Meni je na levelu 3, brate. Sve mi je pukalo. Meni je na levelu 3 odavno već. Evo, ja imam i trećeg heroja. Evo, ovo mi se konačno upgradeovalo. Da mogu da napravim 100 ptica. Pa brate, ajde napadaj, ti nemaš ništa. Pa kad si mi ti sve istrošio, bacaš na mene sve. Jer ti kažem da ga napadnemo sad dok nema ništa i poslije da se regenerisao, šta bi bilo? Pa da. On bi nas pocepao. Pa on nema radnika. Nek nema radnike, trebamo da ga uništimo. Zato što već dugo snimamo klip, već 20 minuta. Dobro, ljudi.
Nema veze, ajde ovako. I trebali smo da ih pobedimo, jer svi koliko su nas oni pobedili dok nismo snimali. Da uzmem ja sam ovaj čekaj. Evo, ja nemam ništa, znači, ljudi, ja imam paladina, blood mage i 2 riflemana. To... Ja imam ovog sa ovaj vodeni. Dobro. Napadajte bre. Ti misliš samo na sebe, ne misliš na drugo. Pa neću ni da mislim na tebe. Ja neću ni ja. Evo ti ovako. Evo tebi. Bravo. Kako ćeš samo da nas... A pazi samo, pogledaj koliko ja vojsku imam. Pa kad si meni sve stavio one vatre i ono, sve si na mene stavio. Nisam, nego ti ubij Evo sa i meni stiže radnicima. ptica, evo i meni se regeneriše vojska pa ti... Šta ti regeneriš, sad je on gotov, pa zato. A znam, džabe i tebi se regenerišu. Pa brate, meni se regenerisala već odavno. Defending your name. I meni se isto Meni je regenerisala Blood dok... Mage, Slušaj, meni je Blood Mage level 4 paladin. eto gotovo. Ljudi, pobedili smo kao što vidite. Victory. Nije valjda. Nije valjda. Victory, pa kako ne? Victory. Nije valjda. Oh my god. Što je? Prvi put. Što je? Što je? Po prvi put. Po prvi put, da ljudi. Ček, da vidim ko je bio u herojima. Slušaj. To bi bilo U to. herojima sam... Ljudi, čekaj. Dosta je, dobro. 20 minuta. Mogu ja da... 27 minut snimam. Ovako. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Sljedeći klip ću ja snimiti, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!